Subota, ustaljeni termin, gospodine Spasiću, dolazi nam renomiran protivnik, ali ono što sve nas na neki način zabrinjava, da ćemo ostati bez velike podrške publike, ali evo da kažemo najpre o tome, s obzirom da je reč ipak o koroni, o virusu korona. Tako, odlukom vlade, kao što znamo da je zabranjena publika na svim sportskim manifestacijama koje se nalaze unutar hala, da kažem, bit će najverovatnije zabranjeno, ali to će da klub da je izda posebno saopštenje, znači najverovatnije ćemo igrati bez naših šestog igrača, šestog, sedmog, osmog i svakog igrača, da kažem. Zahvalio bi se publici, izvinio bi im se ako bude bez, jer svi smo čekali Radnički Kragujevac da napunimo halu, da bude prava derbi utakmica. Postoji mogućnost da igramo bez publike, bez velike podrške, znači zaista sjajne publike. Kako je u timu, da li je sve u redu, pripremate se za veoma jakog protivnika, pravi derbi? Tako i što se tiče publike, stvarno bezbednosti pre svega, znači znamo kakav je virus i da je uzeo maha u Srbiji, tako da kažem, ipak moramo da gledamo zdravlje, bezbednosti pre svega. Da kažem, unutar ekipe mi smo zdravi i oporavili smo se od svih povreda, kažem, i spremamo se vredno za ekipu Kragujevca. Ekipa Kragujevca imaju 8 vezanih pobjeda, samo 2 poraza u ovom prvenstvu od Sloge i od BKK Radničko, tako da su dobro selektirani tamo još u junu mesecu da ostvare cilj i da uđu u košarkašku ligu Srbije. Sigurno je na čelu svima poznati bivši reprezentativac Raško Katić, koji ima medalju na olimpijadi, tako da on je jedan, ali i su dobro selektirane svaki od njihovih igrača. Sledeći sigurno Andrija Stevanović, koji igra u Partizanu. Da ne zaboravim nekog, neću da ih spominjem, kažem, mnoštvo dobrih igrača i nezgodni za skauta. To je ekipa koja je po statistici prva za šutu za 3 poena, mi smo drugi, tako da će biti jedan dobar obračun, da kažem, i sigurno će biti kvalitetno utakmica i pozvao bih Proćance da gledaju protiv Lajsa preko live streama i ovu utakmicu.